zajedno trenirati svaki dan, zajedno provoditi vreme, zajedno sve živo što možete zamisliti, sve smo zajedno radili i na kraju na semifinalsu 2022. godine 3 boda ga je delilo od Gamesa. Onda 2023. godine je došao, nažalost, bolestan i povukao se posle prvog eventa i onda ova godina koja je meni 4. godina na Gamesu, a njemu 2. ja nekako smatram da je on zaslužio da takođe i njemu bude 4. godina, jer ništa manje on nije zaslužio, niti manje trenirao, niti bilo šta, bukvalno sve je bilo identično i jednako i eto, na to sam mislio kada sam rekao da znam kroz šta je prolazio. Tako da poprilično sam ponosan na njega što je ove godine dokazao da pripada tamo.